Da znate samo što je slatka, ko da nije iz Paorske bašte, nego ko da je cukra spravio. Sad mogu baš jednu kriščicu, ali onako forme radi. Koliko da vam ne dam korpu? No, pa šta je to slatka bilo? Došlo je do velikog skandala. Šta kažete, kakvog skandala? Između Popadija, jeste? Da. Jo, idem baš pored vaše kuće. Hoćete malo šećera na dinju? Ima svakojakih gustova. Ne, Gnedige, ja volim dinju onako klot naturalnu. Osim rajspulfera. I to zbog vetra. Ja i na lice ništa ne mećem. Pa vi nemate ni potrebu. Taka koža. Dakle, ali molim vas, Gnedige, da to ostane za vas. Ja sam prijateljica i gospa Sidi i gospa Tesi, pa ja ne znam koju većma i više volim, ali sam prorokovala da će doći do vašara zbog mladog Herlerera, kad svaka ima kćer na udaju. Jao, Gnedige, ja vas moram moliti još za jednu malu kriščicu, pa ta vaša dinja se prosto topi u... Pa što ne kažete, samo izvolite, Zahvaljujem. Moj pokojni, znate, nije mnogo mario za dinje. Sve sam morala da ih jedem krišom u kojini sa mlađima. Bio je jako nervozna dinja, znate. Dakle, do juče su se slagale i koje kako, ali od juče krvi nož jedna drugu da ne vidi. Već, do duše i pre se žalila jedna na drugu. Evo koliko puta se žalila gospa Sida na gospa Persu, kako je obešenjačka žena. Kad god Melanija ide u crkvu, ona zove i moju Julu. Neće sama da ide. A to samo zato da se vidi kako ona gospodske boje bleda. A moja Juca zdrava pa rumena. A na to je sve uči ona sakramentska beštija. Dakle, tešim ja i stišavam. Znate, volim sve lepim. Lepim se sve može učiniti, ali kako je došao mladi Herlerer, ne sluša više ni jedna ni druga. I tako je došlo do škandala. I to bome pred njim. Pred njim? Molim samo brže, šta je to dakle bilo? I ja ogladnila od ljubopitstva. Dakle, Melanija, oma načinila je Roberund. Nemecko vaspitanije, šta ja furt predi koje mi govorim, ali nemam kome, sad će padati na um moje reči, ali ko jasna sad, otkad sam ja govorila, gospa Sido, ako ste prava